Jamaican Red. Plodovi jako tamno crvene boje, krupni, ljuti, ne previše, ali sasvim dovoljno za respekt. U pitanju je biljka koja ima neverovatno, znači od svih biljaka koje sam do sada gajio, kad su u pitanju paprike, neverovatno zameće. Plodovi su svugde prisutni. Biljka je visoka, sad sam u mojoj visini, znači nekih 1,5 m i kao što možete vidite na 1,30 m visine. Pogledajte plodove. Plodova masa impozantna. Prisutnost plodova na svakoj plodovoj grani. Laka za uzgajanje. Znači nije mnogo ljuta, može da se jede. Čak i mlađi mogu da je jedu bez ikakvih problema. Ali privlačnog izgleda treba imati u kolekciji.